Ćao, drugari! Dobrodošli na moj kanal, a danas imam dve specijalne gošće. Bojanu sa kanala Taste of Fashion i Anu Tuket, koja je već koji put na mom kanalu. Treći, ja mislim. Eto, ona je tu već učestali gost. Bojana je po prvi put na mom kanalu. Dobrodošla, Bojana. Hvala puno. Na pozivu što ste me ugostili. Hvala. Škapirni. Danas ćemo pričati o jednoj krajnje zanimljivoj temi. Želimo malo da vam razjasnimo ovo čime se mi bavimo, šta to radimo, kako to izgleda naš dan. Jer ja svakodnevno dobijem i pitanje od vas. Što u DM-u na Instagramu, što na Facebooku, što kroz mailove. A takođe čitam i razne komentare, dobijem svakakve komentare. Tako da želimo da vam prenesemo šta to mi uopšte radimo. Ja sam se glavila kod ovoga što si rekla što DM-u na Instagramu, šta DM na Instagramu, Lili na Instagramu. Ja bi ostala, pošto smo ranije snimili video za Anin kanal gde smo nešto pričali o Lili u DM-u i Anin video i Bojanin video ću vam ostaviti u opisu videa, tako da obavezno kliki na njih nakon gledanja ovog videa, nakon gledanja ovog videa. A da počnemo mi priču šta to mi uopšte ovde radimo. Osim što smo lepe za pare. Pa ništa, u principu. Ja bih u principu da kažem da je to generalno jedno veliko ništa. Samo da napomenem, sponzori ovog videa su Lepotica, hoćeš moliti doniti kese, sada će moja goća da dobiju specijalne poklone. Jao, Afrika šljiv, hvala ti puno, puno ti hvala. A proširenje? Dakle, proširio sam stan, proširio sam posao. Pa ne znam. Još nešto sam lepaj proširio. Kako je proširio porodicu, proširio stan, proširile su mu se i mene. Na kraju krajeva, kad se sve sabere, proširenje nije uvek rešenje. Činjenično stanje je da ljudi zaista misle da ne radimo ništa i da se ovaj posao svodi na to da ti treba ujutru, da je poenta tvog života da ustaneš, kao prospeš neku mudrost, nešto zanimljivo kažeš i tu je sad gomila opet nekih ljudi sa svojim mišljenjem koje će da kažu da li je to što si ti rekao ispravno ili ne. Činjenično stanje je sledeće, a svi ga zaboravljaju, da su ljudi različiti i da su mišljenja različita i da sad možemo da idemo u dubinu toga do preko sutra, nikada se nećemo složiti stalno, 100% oko istih stvari, gde se, apropo cele priče, javljaju razni komentari, ovo je plaćeno, tebi ne verujem, meni ovo ne radi ništa, ti kažeš da tebi radi, itd. itd. Mislim da je prvi i osnovni problem to što ljudi, kada puste neki od naših videa, ne razmišljaju, ok, ovo je njihov utisak. Ovo je prosto neki njihov lični dojam o proizvodu, i ne može svakoj koži sve da odgovara. Druga stvar, odnosno druga činjenica koju bi da pobijemo je čuveno plaćanje, gde ja zaista nemam prosto reči, gde se to meri, na kom tasu se meri sad kao, aha, ja znam da je ovo plaćeno, ovo znam da nije plaćeno, ovo je iskreno rekla zbog ovog, ovo je iskreno rekla zbog ovog. Niko, to da vam bude jasno, niko neće sebe i svoju ličnost stavljati u procep zbog bilo kakvih para. Znači, ne postoji stvar, postoje stvari koje moral ne može da plati i obraz. Tako da, to je prva stvar od koje treba da počnemo u tom nekom smislu, bar ja kad gledam nekoga. Može da bude proizvod plaćen do beskonačnosti i nazad. Ukoliko on nije dobar, a ti ga javno prezentuješ kao najbolji na svetu, tu dolaziš u procep ti sa svojim obrazom, a ne osoba koja te gleda i sad ti je poverovala ili nije. Tako da tu treba napraviti jasnu razliku između toga da ovo zaista treba da bude plaćeno, jer od ovoga mi živimo. Kao što su plaćeni ljudi koji nas gledaju za svoje poslove na koje idu. Ali prosto se mora napraviti neka razlika da ne određuje cena koliko je ko dobio, da li će taj proizvod da se hvali više, da li će taj proizvod da ide u proizvode koje nam se ne dopadaju ili će taj proizvod da prođe onako kako je. Ne, mnogo što se toga tiče grešite i mnogo ste neupućeni što se toga tiče, jer verujem da sve tri koliko nas ovdje ima i sedimo, nikada apsolutno svoju ličnost i svoj obraz neće stavljati u procep zbog bilo kakve cene, tako da to je prva misterija koju moramo srušiti definitivno. Znaš u čemu je što vas? Nije to samo do ljudi koji nas gledaju, to je dobrim delom do brendova, do ljudi koji se bave tim delom. Ljudi ne razumiju suštinu našeg posla, odnosno svaka od vas je sigurno imala situaciju kao što ja jesam, a to je da ti se javi brend i da kaže koliko košta da mi staviš ovo u favorite. To se radi drugačije, tako zoveš novine, pa pitaš koliko košta cela strana, pola strane, trećina strane i to funkcioniše tako. Kod nas funkcioniše tako da taj brend, ukoliko zna kako se radi sa blogerima, od nas samo može traži mišljenje. Pa sad mi ćemo reći da naše mišljenje je ovako ili onako.
Naravno, stvar ličnih odluka jeste dok li ste vi spremni da idete. Ja svakom brendu, čim počnem s radnju, kažem, vidite ljudi, moja cena za to što vi želite je tolika, ali odmah da se razumemo, ukoliko se meni proizvod ne dopadne, da li želite i tada da o njemu pričam ili ne. Ja sam spremna brendu da izađem u susret u smislu u koji ću pričati o ovom. Tako je. Ja ću govoriti o vašem proizvodu, ali ukoliko se ovo meni ne dopada, ne postoji stvar koja će mene platiti da ja kažem da mi se dopada. Sa druge strane, iz svakog proizvoda možemo da izvučemo najbolje i da nađemo ono što možda nije fantastično. Ali postoje brendovi koji ne žele ni to. I to je potpuno okej. Okay. Onda ne sarađujemo i ima ljutiš. Dok postoje brendovi koji kažu, okej, okay, meni je važno da ti kažeš šta misliš. Zato što, na primjer, ja počinjem da uvozim neki brend. Ja želim da čujem šta vi zaista o tome mislite. Jer ako vi kažete da to nije dobro, ja neću svoj novac da bacam dalje. O tome smo ti ja o nama da pričam. Neću da bacam svoj novac dalje da uvozim nešto što u stvari nije dobro. Znači, recite mi iskreno što o tome mislite. I to je osnovna razlika između novina i blogera. Što mi iznosimo mišljenje, novine plasiraju, kada pričamo o reklami, ono što im je plaćeno. Dakle, gotova slika koju će oni da okače i zdravo ili tekst gdje će pisati da je to plaćeno. Ja ne vidim razlog da meni, da ja naglasim, e ljudi, ovo je plaćeno, zato što nije plaćeno to što sam rekla, plaćeno je moje mišljenje. I mi biramo. Tako je, i mi biramo s kim ćemo raditi. Ma, u krajnjem slučaju, kakvo god je mišljenje o datom... o datom proizvodu, kako ti da objasniš ljudima da ti imaš još 10 stvari o kojima bi pričala, ali ne možeš o svih 10 da daš apsolutno isti sud i isto mišljenje. Kako ti da dopreš do ljudi da imaš i u tim spomenutim favoritima i 10 stvari koje nisu plaćene, a zapravo su odlične. Tako je. Jer oni onda ne prave razliku to što si ti rekla, e ljudi, ovo je plaćeno pa sad pričamo. Ne, oni kao cene iskrenost što si ti to rekla. To zapravo nije ničija stvar. Tako je. To je zapravo dogovor tebe i klijenta i to ostaje između vas. Tako. Nema niko ko negde radi ne napiše ovde moja plata je 50.000 i hoda ulicom. Tako da nema potrebe ni mi, ja mislim, to da radim. Naravno. Što se tiče brendova, važi i misao da je i loša reklama dobra reklama, bitno je da taj proizvod pominje. Ja apsolutno i izričito plasiram proizvod, tako kažem. Znači, pominjem proizvod u svojim videima koji meni odgovaraju. Desilo se i to da sam snimala prethodni video sa Zoranom, na primjer, i meni je fantastično odgovara, jedan puder nju apsolutno nije odgovarao, imamo rajstu kožu. Znači, i to je jako bitna stavka. Ja uvek biram ono što meni odgovara. Vezano za ovo što si ti pričala, desilo mi se da mi se javi sjajan brend sa proizvodom koji ja lično obožavam i preferiram i sve je to super, ali jednostavno ta komunikacija apsolutno ne valja i nama se konkretno dešava da nas kontaktiraju PR agencije koji su posrednici između klijenta i nas i tu nastaje puno poteškoća i nastaje onog jednostavno lost in translation moment, da, glupih telefona. I ja jednostavno sam toliko se istresirala oko cijelog tog posla, sam ja morala da odbijem tu saradnju. Iako je super bio proizvod, ali jednostavno i agencija nije mogla da odradi dovoljno dobro taj posao i da iskomunicira i da bude posrednik između mene i klijenta. Ja sam to morala da odbijem jer mi je naravno najbitnije svoje zdravlje. Ali dosta stresa ima u našem poslu i što više radimo, njega više ima, nažalost. I definitivno nije jednostavan i definitivno ja mogu slobodno kažem da govorim u ime sve tri nas, volimo naš posao najviše na svijetu. S jedne strane, najviše posao na svijetu, jer stvarno radimo ono što volimo. I slikamo se, i snimamo se, i pričamo ono što volimo, ali naravno da je, na primjer, negativna strana, možda smo već to pomenuli, možda neko nije čuo, negativna strana da mi nemamo radno vrijeme, da, dakle, za nas ne postoji vikend, evo ja nisam imala pojma da je danas subota, ja sam prestala da imam pojam o tome koji je dan, jer jednostavno svakog dana radim, i bila sam skoro na odmoru, vratila sam se, ja sam se kao malo odmorila, ali me je sačekalo puno posla da već posle 2 dana nisam znala kako se zovem. Dakle, to je dobra stvar i ne žalim se, nemojte me shvatiti pogrešno, jako sam srećna. Ali definitivno nije to sve tako naivno i lako kako možda nekom izgleda. I za jedne slike ja sam sad počela toliko da se opterećujem oko svog Instagrama, jer sam s jedne strane i perfekcionista, da ja bukvalno 2 sata biram koju ću sliku da postavim i slikam puno slika dok odaberem tu jednu. Vodim račun o color šemama, dakle, puno je tu rada i za jedne obične slike koje deluju naivno, a poenta koju ja, na primjer, želim da provučem kroz svoj Instagram, pošto se Instagram konkretno svodi na slike, ovo je nešto drugo. Ovdje možemo da iskomuniciramo, da kažemo svoje mišljenje,
ali na Instagramu je to teži slučaj. I iako se pored beauty dela bavim modom i time sam i krenula da se bavim, ja želim da pokažem i trudim se da prikažem i taj Instagram kao nešto, kao modu zapravo želim da pokažem kao nešto što nije površno i trudim se i da prikažem neke svoje stavove i da vas usmerim, pogotovo vas mlađe koje pratite, ka nekim pravim vrednostima, to mi je zaista cilj i trudim se da to radim i kroz svaku svoju sliku. Malo prvo kada si rekla za, da gledaš da plasiraš samo stvari koje ti se dopadaju, ja sam to radila jedno vrijeme, apsolutno mi se pominjala stvari koje mi se ne dopadaju. Međutim, onda sam imala utisak da ljudi o meni misle da sam to, prodata duša, samo hoće, samo hvali i ostalo. I onda sam odlučila da počnem da govorim ono što mi se ne dopada, ali uvek vodim računa o tome da ne izgovorim da je proizvod budalaština i neke baš uvredljive stvari, nego da kažem konkretno šta meni kod tog proizvoda ne odgovara. Ali prosto mislim da pred ljudima ostavim drugačiju sliku ukoliko kažem ovaj proizvod mislim da je sjajan zbog toga i toga, ovaj nažalost mislim da nije zbog toga i toga. Prosto i ja takvim ljudima više verujem. Naravno. Koji će mi reći Naravno. I jednu i drugu stranu, ali definitivno ovo mislim da si malo prizvukla pravu reč površna. Je reč koja se jako često vezuje za nas, kao da mi baš eto tako, mi smo manje ili više lete. Sinonim za ovaj posao. Da, ali mi u stvari ništa ne radimo, mi tako to je problemo, nas tu neko plaća, a sa druge strane jeste jako naporno i postaje sve teže. Novim djevojkama koje to počinju da rade sigurno postaje sve teže i nas sve više. Mi koje smo počele pre par godina smo imali sjajnu poziciju gde smo bile jedan mali krug koji je mogao međusobno da se gura i da napreduje. Međutim, danas je toliko ljudi na YouTube-u, na Instagramu i ostalo koji se bore za neko svoje mesto da je sigurno jako teško i definitivno nije posao kojim krećeš da se baviš da bi zaradio. Definitivno. Ne, definitivno nije. Ja sam počela poslednja što se vas dve tiče. I tu... Kad si ti počela? Pa ja sam počela u januaru ove godine. 1. januara sam izbacila prvi video. I definitivno, ja sam slušala ranije vaše mišljenje vezano za to da se ovo zaista ne počinje zbog novca i da je jedan od vodećih problema u ovom poslu ako planiraš da počne zbog novca. Međutim, ljudi, kako sam ja shvatila ovaj posao? Svako dok je iza kamere ga shvata na svoj način, pa je samim tim neko shvatio da smo površne, neko shvatio da smo glupe, neko shvatio da imamo mišljenje o svemu itd. Ne ulazim. Nemamo pametnije posla. Tako je. Lako je sedeti. Ljudi, vi samo kad bi shvatili jednu stvar. Koliko Pa, bukvalno tako mogu da kažem, koliko mi učinimo za to da se vi opredelite za nešto. Da li znate koliko su one meni pomogle pre nego što sam ja počela da snimam, ili Zorana, ili već bilo ko, da ja znam šta je za mene, šta nije za mene. Znate li koliko znači kad neko kupi ili dobije nešto i proba za vas? I onda vam kaže svoje iskreno mišljenje o tome. Nikada vi nećete moći očito da napravite razliku u vašim glavama šta je iskreno, šta nije, to razumem. Moram samo da se ne dovežem, ono čitavila sam se da Kim Kardashian ima devojku, pošto Kim mrzi da isprobava stvari, ima devojku koja to radi za nju, ona tako bira garderobu, ja sam se nešto zajedla što bi volala da budem bogata kao Kim, ali evo vi imate tu privilegiju, da evo mi smo počeli lookbookove da radimo svašta radimo i stvarno je to mnogo vam olakšava posao, jer nije isto to kad gledate kada mi prikažemo i pričamo o nekom proizvodu, radimo recenziju i kada vi odete na sajt i samo vidite opis tog proizvoda. Apsolutno, upravo to, znate li koliko je, bar iz mog, ja sam nastavila da gledam sve vas naravno, koliko je meni lakše da ocenim više pozitivnih kritika ili više pozitivnih komentara. E sad, šta se tu dešava, šta mi je definitivno dalo potvrdu za to? Komentari koje dobijamo konstantno na socijalnim mrežama, gde devojke govore da smo im pomogle. Meni nema veće sreće nego kad mi neko pošalje sliku da je nešto kupio i kaže kao oduševljena, presrećna. I verujem ti. To je ono što nas tera da nastavimo dalje. Tako je. I na čemu nam je fokus zapravo? Sad, kako je to došlo do nas? Da li to nama posla to da probamo? Ili, moram da kažem samo još jednu stvar i završavam. Vezano za follow-e. Pročitala sam skoro na nekom od, ne znam, zaista videa, komentar, ovo je više smorelo, neću više priču, hoću više follow-a. Devojka jako, jako lepo i prijatno objašnjava. Kada dobijem proizvod i kada vam kažem svoje mišljenje o njemu, onda je on meni poklonjen i plaćen. Kada treba da izdvojim svoj novac da kupim proizvod, onda vam je moje mišljenje nebitno. Tako da, ako može neko da mi objasni... Nikada ne možete svet ugoditi, uvek će biti, ome neće odgovarati to što i pričate, plasirate. Dakle, vi radite za sebe. Ako, na primjer, želite da se bavite ovim, moj savjet je da radite ovo zato što to volite i krenete zbog toga.
i da se ne obazirete koliko god možete i na hejtere, na loše komentare, jer naravno treba prihvatiti konstruktivnu kritiku, a uvijek će biti onih kojima nešto ne odgovara. Na primjer, ja sam snimila video haljine za maturu, gde sam predstavila unikatne haljine za maturu i bilo puno komentara o ovoj skupo, ovo niko ne može da priušti. Ja sam rekla, ok, idi na moj video kupovine iz Kine i tu ćeš isto ti da komentarišeš jer si taj tip osobe ko će da kupuje ove jeftine krpe. Jednostavno je tako. Dakle, ja se trudim da prezentujem za svaku publiku po nešto, da prezentujem ono što ja kupujem i da se za svakog nađe po nešto što će nekom biti zanimljivo. A uvek će biti i hejtera kojima ništa ne odgovara i jednostavno je da. Okej, ali ne razumem sad ni sledeću stvar. Ako je najveći problem u našem društvu danas i u našoj zemlji, to da li sam ja pokazala kremu od 8, a ti od 12, i da svaki put bojažljivo to moraš negde da objaviš, ne bi li pročitao komentar, sram te bilo, zemlja gladuje. Okej, ja imam samo jedno pitanje. Da li mi našim imenom i prezimenom kao individu u ovoj zemlji možemo biti krivi za to? Što su plate tolike, uslovi ovakvi. I mi se borimo kako znamo i mi radimo na naš način. Tako da, te neke lične frustracije, ovo košta ovoliko, a ti to pokazuješ, to je naš posao da to radimo. Znaš koji deo mene jako nervira o toj priči? Mislim, nastavak je na to što si ti rekla. Odakle ovo i ove pare ili odakle tebi te pare? Meni se to graniči sa time, kažem, a ti nemaš pare. Pa upravo nemaš, to. Nemaš, jebik. Pardon. Upravo to, ozbiljno, upravo to. To mi se graniči jedno sa drugim. Odakle tebi pravo da ti mene pitaš odakle meni novac za nešto? I zbog čega sam ja kriv što neko nema? Tako je, ali ako si ti mene to pitao, onda ja imam puno pravo da ti si nesposobna pa ne možeš da zaradiš, jel? Upravo. To je to. Takva količina... Taj način komunikacije. To apsolutno ne prihvatam. I na takve stvari nije ne odgovaram, mislim da nema sreće. To je, ljudi, bukvalno opravdanje. Ja kažem da ovo nije taj neki javni posao. Niko tebe kad izađeš iz butika gde radiš ne bi zaustavljeno u ulici pitao kolika je tvoja plata? A što je tolika? Ali ti imaš tu potrebu zato što nekoga viđaš na tom nekom malom medijskom prostoru, malom ličnom TV-u, gde oni prosto su dali sebi za pravo. Meni je to jako nekulturno pitanje. Mene su roditelji naučili da se o tome ne razgovara u društvu, jer uvek dođe do nekog koškanja. O politici i o plati se ne priča. Tako je. O religija i seksualno opredeljenje. O tome nema priče u prosto društvu. Tako da ne znam, to su možda jedini komentari koji mene mogu da žacnu i da naljute. Ovo sve drugo, ovako se onako, to manje više. Komentar gde ti sa punim pravom pitaš za nečiju zaradu i kriviš tog nekog što pokazuje to što je skupo, a danas ljudi nemaju šta da jedu. Ja razumem, ljudi, mi mnogo razumemo, mi živimo u ovoj zemlji, mi zaista živimo u ovoj zemlji, ne živimo nigde u inostranstvu, vrlo dobro znamo koliko je hleb i koliko je mleko i mi plaćamo račune, ali prosto ovo je posao, tako se funkcioniše. Tako da je malo neumesno, ja bih zaista volela da se malo osvestimo i probudimo da zaista to više ovaj nema. Da, ako će moja krema, koju smo mi dobile za nešto, da ovaj, pomogne nekome, ja ću ono da je vratim. Ako će to nekako da nadomesti to što nam 50% zemlje ne radi i što nema novca, a ja vrlo dobro to opet kažem, znam, ja ću te kreme da se odrekne, pa da će neko da se najede. Da će prosto neko, ne znam. Blogovanje i snimanje videa je jedna nova industrija koja se tek razvija i naravno da ima puno skeptika i ljudi koji to ne podržavaju i koji misle... Ne razumeju, da, da su ne razumeju pa samim tim ne podržavaju. Nismo toliko zastupljeni u medijima i samim tim ona stara škola, odnosno stari ljudi. Naravno nas više prate mlađe generacije jer su napredni u tom smislu. Danas bebi daš telefon i on će znati da ga koristi. Naravno kad daš deki telefon neće znati šta radi s tim. I te starije generacije su najveći skeptici. I mogu da kažem da ima među njima i najviše hejtera, jer jednostavno ne razumeju to, ali mi takođe se borimo za svoj hleb. Ja sam konkretno radila u jednoj kompaniji, ja sam to prestala da radim da bi se posvetila ovome. I, na primjer, sad je mnogo više radim, ali sam više motivisana da radim. Naravno, kad si privatnik, kad sam zarađuješ, mnogo je drugačije, imaš mnogo drugačiji osjećaj. I naravno, ono što ti kažeš, posle ovog nikad više ne bi mogla da radim za nekog drugog. I veću odgovornost. Ali velika odgovornost. Ali satisfakcija, pa je onda u redu. Da. Za brendove bih želela samo jednu kratku poruku da poručim, a to je da mi dugo radimo ovo i gradimo i znamo način na koji treba komunicirati sa ljudima koji nas prate. Ja imam problem sa brendovima koji mi izrečito kažu moraš to i to da kažeš, to i to da uradiš i ja u tim situacijama moram da odbijem, jer jednostavno jedna je dati smernice, naravno primere radi i neko kaže nemoj da slikaš golo za ovaj proizvod, naravno nikad se nisi slikao golo, ali razumem što možda kažeš. Pa ne, ali kaže meni je fokus na ovom proizvodu. Da, ali kada klijenti, to jest PR agencije, žele da nas uče kako da nešto predstavimo, to jednostavno nije to i to
neće, to će se primijetiti ako plasiramo nešto na način na koji jednostavno ranije nismo pričali o proizvodu, efekat će biti loš. Osete ljudi tu prosto to osete, to neće stići, što se mene tiče, neće stići do toga da osete. Znači, ja sam pre neki dan bez ikakvih problema napisala baš toj jednoj agenciji, poruči klijentu da moje mreže vodim ja, a ne klijenti. Tako je. I kraj priče, nema tog novca, nema ničega, prosto možemo, ako ti želiš mene, ti želiš da se rađuješ sa mnom, ti si onda ja, ajde uzet ćemo pretpostavku da si upalio neki moj video ili da si pogledao neku moju fotografiju. Da ti se dopao moj rad. Tako je, ono što ja radim tebi odgovara. I zaista imam sreću da imam sjajne klijente koji upravo gledaju da to moje, to što ja jesam, nekako probamo da povežemo sa njihovim brendom. Ali prosto, nažalost, postoji i dalje tako brendovi koji očekuju reklamu iz novina na blogu. Što je... Pomešali su malo moment socijalnih mreža koji rapidno se odvija i raste i tehnologiju. I klasičnog advertisinga. Jeste, i klasično ono kad smo bili mali pa ono u politici ga zalepi pa sad kupite, jedite kod Joe-a. To ja stvarno pričam, tako da... Poenta je da, pored toga što naravno dosta proizvoda plaćamo iz našeg džepa i pričamo o njima, nismo plaćene za to, ali naravno moramo od nečeg i da živimo, zato su tu klijenti. Mi sve svoje vrijeme slobodno dajemo za ovaj posao za nas kao što vi imate vaš posao. Ali činjenica i za mene, i opet slobodno mogu kažem i za njih dve, da mi nikada nećemo prikazati i pričati o nekom proizvodu koji nama ne odgovara. Zamislite mi da dobijemo ko zna koje pare za neku kremu, stavimo i izbije nam alergija. I koja je poenta? Ja nikada ne bih mogla da imam hrabrosti ni savesti da pričamo tako nečemu. Tako da mislim da to govori dovoljno o tome, a mi ćemo polako da rezimiramo priču. Za traje. Evo bi mogla lako da preko sutra. Pa sad, ovo zaista nikako ne treba da vuče video u bilo kom smislu pravdanja. Ja samo hoću da vam kažem jednu stvar gde imate veliku rupu u sagledavanju nekih stvari, a to je sledeće. Činjenično stanje je to da vi vidite naše živote i naš rad 10 minuta dnevno, 5. Vi ne vidite sve što se dešava iza te kamere, ok, vlog i tako nešto, ali generalno ne vidite način na koji mi živimo, koje mi probleme imamo. To su prosto neke privatne lične stvari koje možemo mi da razgovaramo i dešavaju se svakom čoveku. Mislim da treba da date ovom poslu prostora. Mislim da zaista što ste rekli na početku, ne znam tačno koja, da morate da volite ovaj posao da biste krenuli da radite. I da se svaki naš, tako reći, uspeh i neko podizanje na neki nivo vidi, jer to ljudi zaista komentarišu i onda umeju da iskomentarišu, što je dobar zvuk sad. Ušto je dobra kamera, ali ljudi, to je nešto moralo, tako je. Te stvari gde se prosto pravi kako bi vašem oku bilo prijatnije i kako bi vi imali sadržajniji video gde nije recimo 10 minuta treptanja ili petanja neke gluposti, u to zaista mora da se uloži. Ako neko ko gleda se bavi opremom, vrlo dobro zna kakva su to ulaganja, tako da... I koliko je vreme. Tako je, verujte mi. Otišlo na meštanje te iste opreme. Veliki pozdrav za Miksetu. Muzički studio u kući, tako da, verujte mi, pozadina je jako debela i ne može da stane u minutažu ovog videa, odnosno ni jednog, morali bismo svi ponosno da sedimo, da pijemo kafu, samo, eto, čisto malo, osvestite, razmislite, mučnite svojom glavom i shvatit ćete da stvari nisu baš tako crno i belo, jasno podeljene, nego ima tu skala boja između. Da, ova tema je prilično opširna, pa smo mi sad to nekako sve sabili, imam utisak da smo našli ono sve frustracije koje imamo, javne, mi ne možete. Pa zato kažem da ispadne nego zaista ono što je najviše pitano negde i što se najviše polemiše. Da, definitivno posao nije onako kako je deluje na prvi pogled. Mnogo toga ima iza, kao što ima u svakom poslu, jel? Ali da nije vas koji nas gledate i podržavate, ne bi bilo ni ti klijenata koji nas plaćaju, od kojih smo kupili opreme i sve ostalo. I koji stvarno, mislim, da nije vas. Konkretno, moja situacija je takva da bih ja sada morala da se vratim da radim u Ušću. 10 sati dnevno bih provodila u zatvorenom prostoru, viđala svoje dete otprilike nekoliko sati dnevno, znate sve žene koje imaju djecu, znaju kako to izgleda i hvala vam do neba. Što se mene tiče, ne mrdamo dalje. Zaista, za svu podršku neizmjerno hvala. Ja ću samo još da kažem da sam jako srećna još jednom što se bavim ovim čime se bavim i kako me svaki uspeh, a uspeh smatram svaka vaša poruka podrške, svaka vaša poruka gde sam ja vama pomogla u nečemu, bilo to proizvod, bio to savjet, bio to butik, garderoba, šta god, ali zaista sam ispunjena kada čujem od vas takve stvari i zaista se sve tri trudimo da vam olakšamo život. To je zapravo neka poenta našeg posla i da vam uštedimo vreme, da isprobamo proizvode za vas, da vam damo inspiraciju u odevanju, da vam damo inspiraciju
vezano za motivaciju, možda ja, na primjer, onda se raspišem ministarom, pogotovo u poslednje vreme sa citatima. Tako da, eto, nadam se da smo vam ukratko uspjeli da objasnimo šta to u stvari mi radimo, a za sva pitanja vam stojimo na raspolaganju. Ukoliko postoje nešto što nismo rekla, obavezno nas pitajte. Svako od nas, bit ćemo voljni da vam odgovorimo. Kod mene su otvoreni komentari. Tako da... mene su, hvala. I još jedna stvar, ukoliko imate neke zanimljive teme vezano za blog ili za sam ovaj posao, YouTube, koje biste želeli da damo neko naše mišljenje ili neke naše savete, instrukcije, bilo šta, pišite dole u komentarima, pa kad se opet sastanemo i budemo imale vremena, sastaćemo se, možemo pišite da časkamo. Šta bi još voljeli da vidite, o čemu bi voljeli da vidite danas te pričamo. Da, da časkamo. Ljubimo vas puno, hvala što ste gledali video. Ćao!